Nina, dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala puno. Krenulo je? Pa krenulo još pre dve nedelje, ali evo danas je prvi dan u sportskoj hali, malo smo tu porobali da ubacimo loptu, da osete parket, već ovaj polako krećemo sa tim zanimljivijim delom, da tako kažem, ono smo prebrodili na keju fizičku spremu i mislim da će ovaj, trčalo se dobro, dosta. Da, baš dosta se trčalo i ona vrućina je baš bila tako da je bilo naporno, ali to je svakom sportisti naporno i niko od nas to ne voli. Kad dođe lopta, onda je to mnogo interesantnije, valjda lopte i povuče pa se i ne razmišlja o onome suvoparnom trčanju koliko se trči. Ali eto, kažem, ovaj, danas je ovaj trening da se malo prilagodimo, nije ni malo bio lak, ali da osetimo parket. Malo smo uzeli ove medicinke da probamo sa tim vežbama snage i već od sutra idemo skočnost, moramo do kraja nedelje malo da odigramo ovaj, uz još neke zadatke na treninzima, jer već u nedelju je Zaječar prijateljska utakmica. Sad u nedelju? 25. u 18. sati. Dobro, to ću malo i sa Makom pričam, ali interesuje me, neke su otišle, neke su tu. Vidim, Gergana je tu, što je... Pa Gergana je tu, Gergana je ostala, dogovorila se sa nama koja god liga da se igra. Znate da je Danijela Kričak otišla, ona i zbog svojih privatnih obaveza i zbog obaveza tamo ovaj, oko škole, oko posla. Mislim da Miljana Đorđević je nešto razgovarala s Makom da bi trebalo da se priključi ekipi. Ovde su sve naše devojke koje su do sad igrale, devojke koje su se, eto, koje par godina nisu trenirale, priključile se, pa razgovarat ću s Makom o tom potom, možda se i one vrate. I ovaj, da, eto, imamo još dosta vremena do početka prvenstva da se dobro spremimo. Tu su par utakmica kontrolnih ovaj, u nekom planu, verovatno i onaj tradicionalni turnir u Bugarskoj, tako da ćemo imati dosta vremena i da se pripremimo i da proverimo i fizičku snagu i dok smo sve stigli do početka prvenstva, tako da se ja nadam da ćemo sve kockice da sklopimo do tada i da možemo da... Vidim, Čampa trenira sa vama, pretpostavljam, samo trenira. Da, samo trenira, ovaj, ona je to... On je gde u Izraelu? Dođe u Izraelu, je, da. Mislim da tamo ide opet, ali eto, ovaj, priključilo se malo tu devojkama da možda i kroz tu neku igru od sutra prestruka ima, pa će nam svakako značiti.